Rumenka, šta je bre ovo? Ja, majko moja. Majko moja. Ja mi baš. Ne, ne, polako, polako da ćemo se. Greška, greška. Sistemska greška, čoče. Joj. Ostaviš otključeno. Izvini, molim te. Ma, glupo mi je bilo da te budim, znaš. A ovo je pametnije. Znaš kako, čini mi se da sve ovo ukupno nije nešto naročito pametno. A šta ovo? Pa to misliš, da sam prespavao kod tebe u kući. Kretanizam. Izvini. A dokle misliš da mi se izvinjavaš? I što žuriš? Što ne popijemo kafu? Kakva kafa? Nema šanse. Mislim, jedino što mogu da pijem je voda i na hektolitre. Kod tebe sam popio čitavu flašu. Nema veze. E, znaš da sam još juče po tvom mentalnom sklopu videla da si antialkoholik. E, hvala ti puno. Mislim, tek kad sam se probudio, ja sam shvatio gde sam. Izvini. Meni je drago da mogu da ti se nađem. Hvala ti puno. Car si. Jel te boli? Mislim, onaj Scott te baš dobro trasnuo juče. To, ma. To sam i zaslužio, veruj mi. Neke druge stvari me bole, ali nema veze. Znam. Ako bilo šta saznam, javit ću ti. Sigurna sam da će Milena mene zvati. Hvala ti. E, ja mogu te zagrlim? Hvala. Ćao. Ćao. Ma, nije valjda da se Milena ni vama nije javila. Vi ste njoj kao roditelji. Možda vi znate nešto što mi ne smemo da znamo. Mislim, nije u zemlju propala. Ne, nećeš valjda da optužiš prijatelje da nešto krivo od nas. Milena, ona možda ide gde hoće, ona je punoletna. Prijatelj života dobro govori. Molit ću lijepo. A ti, prijo, ako misliš da ćemo se međusobno optuživati, griješiš. Taj dijalog voditi nećemo.
Moliću lijepo. Ja kaza što kaza. A Agbabica reče što imate da reče. Ovakvoj sramoti nijesmo se nadali. A ti bi, brate Žile, morao znat kakvu i koliku cijenu moj obraz ima. I ti bi morao znat da kojim slučajem ovdje, dolje, nije ovo dočin betonska ploča da bi ja mogao u zemlju propast. Nemoj. Mogao bi u zemlju propast. Dobro, mogao bi, ali nemoj. Znam ja da je tebi teško i ovo, ali našem despotu je najteže. Tebi teško? Despote, sine! Pa gde si? Oko nisam sklopila. Nema ti dan i noć. Stiče, strina. Evo, došli prijatelji. Sine, ni oni ne znaju gde je Milan. Despote, sine! Istina će se saznat kad tad, molit ću lijepo. Šta se desilo pod ovijem krovom, molit ću lijepo? I šta će se desit? Sine, izjedoše nam se prijatelji. Nisu ni kafu uzeli, ni piće. Znaš šta, prijatelj Agbaba nagovara životu da damo oglas u novine. Traži se Milena sa slikom da sta... Despote! Ne služi ni zete! I da neću... Moram nešto reći. Sokole! Jablane Vitki! Dođi da te Agbaba zagrli kao nerođenoga sina svoga. Dođi mi na moja izranavljena prsa, padni mi na grudi! Da ti kažem, Milena nam je učinila veliku sramotu. Ali samo je može spasit to da tamo gdje je da bude živa i da bude zdrava. A gdje je ne znamo ni Agbavica ni ja. Ne znamo. Ne znamo, brate Žile. Ne znamo, Prijo. Krajine mi. Mogli smo malo da zamezimo i ovo, koji uvek. Znači, brate Žile, mogli smo, ali čini mi se kad bi zinuo, odama bi mi se zaglavio. Mislim, da se razumemo, znaš, deca su deca. Ma, djeca su djeca, ali... Mi smo mi, mislim, mi smo hteli nešto dobro, a sad... Ispalo je kako je ispalo, ali slušaj, naša veza, tvoja i moja, čelična, to ne može ništa da pokida.
Ma doći ne može, ali, brate Žile... jer, pazi, kad si ti udario na Martin Brodu, i ovo, jer da ti nisi udario, pa ja ne bi bio živ. Pa znaš, moj despot i tvoja Milena, to je jedno. Ali ti i ja, to je drugo. Drugo je, ali... Pazi, ja ću tebe stalno zivkati. Da, evo, vrlo brzo, eto mene u Kninskoj zori. Javite si nešto saznate. Odmah javite i za Milenu i za Bebu. Sve će biti u redu, ođe. Ma sve, Agovića, ajde, dosta više srpski. Lako je ovo. Javite prije, molim. Ajde, odmah javite čim saznate. Možete polako. Ajde. Aj, čak! Pa udario! Jel šta ta velika, jel šta ta... Pa dje, gledaš kako bi se... Blago vama. Halo. E, Mila... Ja sam. Izvini što te uznemiravam. Htela sam samo da čujem kako si. Ti si, žena. Htela sam da te pitam u stvari šta radiš sutra uveče. Dobila sam neke karte za balet. U Narodnom. Da, dve karte. Pa, ako si slobodan da idemo zajedno. Mislim, da malo skreneš misli. E, pa skrećem ih. Skreće misli stalno, ali uvek su na pogrešnom koloseku. A hvala ti za balet. Puno, ali ne mogu. Ja. Znaš šta, iskreno ti budem... Volio bih da se izgubim iz Beograda na neko vreme, znaš. Tako bi bilo najbolje. A, okej. Okay. Izvini još jednom što sam te uznemirila. Nadam se da znaš da na mene uvek možeš da računaš. Hvala ti. Hvala ti puno što brineš, što se interesuješ i... Ako saznaš nešto novo ti javi, naravno. Čuvaj se. Čujemo se, ćao. Da li mogu da dobijem personalnu službu? Šta je bre ovo? Liči korat, ko da su ga krave žvakale.
šta ti je. Kad je neko dobar čovjek. Da mi jednostavan, da mi pošten. Pravo, majstor. Čekaj! Sine! Sine! Stani, bre, čekaj, čovječe, šta ti je? Šta je, bre, tebi? Što se zaključavaš? Pa, mislim, zaključao se mahinalno kad sam ulazio. Mahinalno? Nemoj ti meni mahinalno. Slušaj, bre, nemoj ti padne na pamet da praviš neke kerefeke ili neke druge gluposti. Kakve gluposti? Šta pričaš? Nemoj ti meni, znaš ti kakve gluposti? Bre, otvori novine, bre, gledaj, bre. Svaki dan se ubijaju, bre, ko muve. Ili se samo ubijaju. Zbog nesrećne ljubavi. Pazi, pucao sebi u glavu jer ga ova ostavila. Obesio se o granu na drvo pod kojim su ljubavisali. Te ovo, te ono. E, stop, kakva grana, kakvo drvo? Šta lupetaš, bre, pusti me. Nemoj ti meni, znaš ti, ja neću to da čujem, bre. Bože, neko moj da... Šta, neko tvoj? Šta, neko tvoj da izvrši samoubistvo? Čuti, čuti! Pomeri se s mesta, bre, neću tu reč da čujem! Ajde, bre. Ajde, bre, sedi, bre. Sedi, bre, da popijemo po jednu, bre, ti i ja. Ajde, bre, ej, slušaj. Ajde, ovo je, bre, ej, ovo je lek. Sedi. Ovo sam slučajno našao u šupi dok sam prao bure za kupus. Znaš, mislim, to je... to nije ona prošlogodišnja, ono što sam je pekao u onom kazanu što sam pravio od NATO delova. Znaš ko je? Se sećaš? Da, se sećam. Čovječe, pa to neću zaboraviti do kraja života, ono kad me Milena i oni njeni, kad su me dekontaminirali, pa bilo je bar nedelju dana. A nije ta. Ja sam tu prošao. Izlio sam noću u kanalizaciju na pijaci, znaš. Mislim da niko ne vidi. Ne, ova, slušaj, sine, pazi, ova je prava, znaš. Hajde. Prava. Lako je prava. E, znaš šta, ja baš kažem Rumenki, znaš, ajde, perite sudove kao toliko voliš, znaš, ja idem kod despota da nas dvojica popijemo po jednu, bre, da razbijemo maler. Kad Jovo Agbaba nije teo, pa se, mislim, ne, onda možemo nas dvojica, ali pazi, da se prekrstimo, ne na suvo, nego baš onako kako treba, znaš, mislim, da razbijemo maler, znaš, ajde za Despotovići, ajde. I, a, znaš onu pesmu, sine, ne može nam niko ništa, jači smo ovde, sudbine, mogu samo da nas mrze, oni što nas ne vole. Ajde, Bože, pomozi, sine. Otkad se ti krstiš, majke? A? Otkad? Pa otkad nije zabranjeno. I otkad je Tito umro. A? Probaj, bre, vidi. A? Je li medicina? Medicina. Pa nema bolja. Nema pa bolja. Nema, sine. Zato ti kažem, bre. Ajde, ajde. Šta je, dobio si neko pismo, vidim, a? Šta je unutra? Jer, mislim, to su to oni čipovi za softvere, hardvera. A da nisu neke pare? Ja nisam ništa dirao, mislim, to je Rumenka, ona je to primila. Pa ona će kao da ti predam, mislim, ona kaže da ti stavi tu na sto, da ti vidiš odmah čim dođeš. Jesi video ti? Kako nisam, pa odmah. Čim sam ušao na sto. E, vidiš, ja. Ovo ovde. Specijalna pozivnica. Znaš? A je? Od koga? Velika zvezda, ogromna zvezda. Muzičar. Stefan Žakula, znaš. Pa sam ja njemu radio stage, graphic. A stage, graphic, da. Bre, te mi živimo, bre.
pare su samo na estradi, kao da ih beru na granama. A i taj da je neki čovek, bre, mogao je pored pozivnice ti stavi 120 evra, malo misli, da se počastimo. A dobro, mislim, sam. A kako nema para, mislim, onda... Alo, Ćiro. Si tu? Ja ne znam, bre, na koga je ovaj naš despot? Na mene nije ni procena. Ej, gleda me u oči, bre, laže. Ko laže? On. Ja ga pitam, šta je bilo u koferti? Ne? On pare ne pominje. Ne pominje? A tvoj sin? 100%. Ja si ti lepo rekao, bre, trebalo je da odvadimo, bre. Da uzmem 500 evra, toliko da mi pokrije, mislim, što mu hranim kozu. Bre, godinu dana mi, bre, nije dao za koncentrat. A ne, ti... Nemoj da uzimaš detet, moj debes. Iz četvorke, spremite za konzilijum za sutra u 10. I neka mu se danas ponovi cela, kompletna laboratorija, uključujući tumor markere. A ovog sa fibrozom, kojeg smo juče primili, njega mi držite na inhalatoru do 22 časa i sutra ćemo odlučiti da li ide na biopsiju. To u redu? U redu. Izvolite. Jel vas šalje Čikeš, jel? Da. Uh-huh. Ako imate par minuta vremena za mene. Nažalost, toliko i imam. Žurim u salu. Kako mogu da vam pomognem? Dobro, evo, ovaj. Ja sam inače Žaneta Popov. Drago mi je. Zovu me Žana, znate. Uh-huh. Vaš kolega iz personalnog mi je rekao da vi možda možete da mi pomognete. Da, zvao me pre 10 minuta. Izvolite, recite. Rekla sam vam da žurim. Kako mogu da vam pomognem? O čemu se radi? O nekom pacijentu? Ne o pacijentu. Ovaj, zapravo se radi o vašem osoblju. Tačnije o jednoj vašoj medicinskoj sestri. Da? Moje budućoj kumi. A koja je ta medicinska sestra? Mislim, kako se zove? Milena. Milena Agbaba. Milena Agbaba? Da. A šta je sa njom? Koliko se ja sećam, ona je bila na bolovanju. Jeste, ona je bila na bolovanju, ali znate šta, vaš kolega je meni rekao da je ona posljednjeg dana bolovanja preuzela dokumenta i dala otkaz. Pa? Šta je tu problem? Odlična medicinska sestra, ali to je valjda njena volja i njen život. U pravu ste, nego kako da vam kažem, malo je delikatna situacija, ovaj, a ja sam upućena u sve detalje. Pa sad nekako ispade i da je malo bizarno i malo je to glupo. Gospođice, ja se zaista izvinjavam, ali nemam vremena za velike uvode.
Dakle, recite mi o čemu se radi. Šta je sa sestrom Agbaba i kako ja tu mogu da pomognem? Evo reći vam, znate šta? Ona je nestala. Nestala? Nestala. Svi to šalite sa mnom? Ne, tamam posla. Ne. Nestala je pre 4 dana. Tačnije, u novogodišnjoj noći je nestala. I znate šta? Sad je cijela njena porodica zabrinuta. Njen verenik je zabrinut. Ja sam stvarno morala nešto da preduzmem. Ona je vrlo neobična osoba. Da. Veoma posebna. Rekla sam, odličan radnik. Da. Da ona nije nekla iz Hrvatske, ali tako? Da se nije tamo vratila? Nije sigurno. Znate, tamo nema nikog. Njeni jesu iz Knina, oni su izbegli još onda kad je bila ona Oluja i sećate se svega. Da, evo, žurite. Da. Hoću da kažem da sam pomislila da vi kao njen šef možda nešto znate. Žao mi je, gospođice. Ali ja zaista mislim da ako je neko nestao, onda je za to nadležna policija. Zbilja ne znam gde je sestra Agbaba. A čini mi se da nije ni moj posao da znam. Doviđenja. Doviđenja. Znači, vi ste Milenina kuma? Da, jesam. Kako je to moguće da vam nije ništa rekla? Šta je trebalo da mi kaže? Nećemo na hodniku. Pođite za mnom. Inspektora, gdje idemo sad? Kod istražnog, kod 29. Brzo. Izvinite. Dečko, sedi. Vidiš da ima mesta koliko hoćeš. Da, vidim, ali... Trebalo je da se nađem sa Ćirom ovde. On je rekao da se ovde nalazimo, a nema ga. Možete da se vidite samo u CZ-u. Čekaj, što u CZ-u? Šta se desilo? Racije. Sve ih je pokupila. I njega i ove istetovirane krvopije što sede ovde. Koje krvopije? One koje daju keš u rentu. Oglobiše silne ljude. Pre neki dan jedan kog su zelenašili obesio se u parku preko puta. Obesio? I mene je Murija trkeljisala ceo sat. Malo je falilo da im mene pokupe. A što te... Dečko, hoćeš ti da nastaviš mene da propituješ ili šta? Ja se samo borim da preživim. Izvini, molite, mislim, ne propipujem... Propitujem to hoću kažem. Ne radim to, nego samo hoću da znam gde je Ćira, pošto je bio dogovor da se nađem ovde. To je sve, valjda imam pravo da znam. Ćira je dobar. On ima dušu kao planina. Ali njega je ova bagra uzela pod svoje. Kao da je pare pod kamatu. On samo njih bajpasuje. On nema zašta kuće da ga ujede. Nego sedi ti da mi popijemo nešto. Ja pijem štok. A ti? Ma, ne pijem ja. Gotovo nikad. Idi sedi tamo, odmah stižem. Zapali. E, ne pušim ja skoro nikad, znaš. Svako nikad, nekada postane nekad. A zapali, bre. Pa ti si baš kao neka velika beba. Beba sa bradom.
Nisam ti ja nikakva beba, znaš, nego... pušio sam ja, ono... Baš sam pušio, znaš, u srednjoj školi. I onda počelo mi smeta, ali evo... Sad... Baš počinje da mi prija. Prija ti. Drago mi. Hajde, živeli. Da nastavimo, ja sva drhtim. I što drhtiš? Što? Kad je upala racija. Ovi pripucali, onda i Murija pripucala. Da se nisam sakrila iza šanka. Ne bi ja sad bila u piće sa dobom. Ej, to bi bila živa šteta, verujem. A... Kako ti ime? Što je to sad važno? Što me to pitaš? Da znaš, moje pravilo je sa gostima ništa. Znam, ali... Pazi, ja ti nisam neki gost, znaš. Došao sam ovde da se vidim sa Ćirom, znaš. Mislim, nisam došao kao gost, tako da... Za mene to pravilo ne važi. Ali da? Otkako sam pobegla iz rodnog Prijepolja, samo jednom sam prekršila to sve to pravilo. Da nemam ništa sa gostima. I to u velikom Gradištu. Gradištu, da. Radila sam u jednom bifeu, zvao se Štuka, pored jezera. I svaki dan je dolazio jedan Dejan. O, kakav je taj frajer bio. Muvao me od ujutru do uveče. Ali, ja se nisam dala. Sve dok jedne večere nije nestala struja, mislim, u celom kraju. Verovatno je riknulo nešto na Đerdapu. E onda smo, mislim... Ma da, na Đerdapu sigurno. E, izvini, molim te, da priča je jako zanimljiva, stvarno, samo sekund, molim te. Ja sam bila i dole na kapi i zaključano je. Je li ona uopšte u stanu? Ma nema ga celu noć. Oka nisam sklopila. Sve zbog Milene. Ja mislim da je on sinoć bio s nekim društvom. Ustaje, moraš da brišeš odavde. Dobro. Čemu tolika žurba, ja? Dobriću! Dobriću! Ova naša snajka, bre, naprasno nestala. Šta si saznao? Ha, saznao sam. Sranje. Sranje? Pa dobro, mislim, sad kakve god da su vesti, ti pričaj slobodno. E, stvarno, meni ne moraš da se pravdaš. Što se mene tiče, možeš da spavaš gde god hoćeš. Ma, sve super, e, fazi. Super, nek je ona nama živa i zdrava, pravo. Kažem, nek je živa i zdrava. Super vesti, ej. Šta kažeš? Znao sam ja da joj ne fali ništa, spolja je vrlo dobro. Ne fali njoj spolja, nego fali joj i u glavi, znaš, e, tu je fali. Majka. Žako.